Ja sam rekao da će da budu Nemci prvaci. I rekao sam i Viktoru da će Nemci da pobede. Yeah. Eto. Dobro, oni su izgubili od Holanđana, jer... Koga izgubili? Koga izgubili od Holanđana? Nemci, bre. Ne, nego reci ti meni, zašto je Nemačka pobedila Argentinu? Gde su Argentinci pogrešili? Zašto? A to je kriv ovaj Maradona, ili ga nije... A zašto? Jer nekoga nije uveo u igru, ili o čemu se tu radi? Ili ga, nešto je tu, nešto nije u redu bilo. Da li igrači nisu teli, šta je, nešto... Messi. Šta je on pokaza, Messi? A o čemu se radi? Zašto nije dao gol? Jer ne zna da igra za reprezentaciju, šta je? Nije ništa pokazao, šta da kažem. A kaži mi, ko će da bude prvak sada? Igra Nemačka, Španija? Ne, tu su Nemci u finalu sa Holanđanima. To sam ja rekao, još kada je počelo ovo. I šta misliš, ko će da bude prvak? Nemci prvaci. Prvaci Nemci? Nemci prvaci. Tu smo. Ja sam rekao, ljudi vre trče, bre. Oni, na šta rade oni, Miki? Oni idu prvo na teretanu, dižu tegove. Zato su oni tako lagani, trče. Ko? A ti? Sam to čitao neki dan. Oni šta rade? Voze bicikle, tako penji su planine. Ja, idu trče ljudi. Oni su takvi, po ceo dan. Idu na teretanu, dižu te tegove. Na, zato su oni bitki, tanki, brzi, trče. Oni igraju i sto... Otegova ne budeš bitak i tanak. Otegova budeš nabijen i... A dobro, dobro, i oni su, znaš... Ima ih, znaš. Ali... Kažem ti opet, Nemci... Panceri. Da. Jebe ga. Za mene su oni najbolji. Ja sam rekao čoveku, igre na Nemce, ovo, kad je pobjela Argentinu, 4-0. Rekao sam tomu čoveku. I igre, poslušao me i dobio. Što je na kladionici? Dobio. Ja mu rekao, stavi Nemce. Ne, kaže Angel, ovo. Stavi, bre, dobit će. Kako je častio? Častio me odmah sutra dan. Častio. Evo ti kaže Angel. Ja sam mu rekao, i on naš kao, nema, ne, ma stavi bre, ja imam taj njuh, onaj, znaš, ja da sam igrao... A koliko je uzao para, znaš? Pa, nije, ne, znaš, uzao jedno 5-6 ili, znaš, dao je 500 dinara, ili na Darku dao, znaš. Da. I dobio. Znači, Nemci treba da budu prvaci. Nemci prvaci. Ja više. Oni za mene su najbolji i... E sad ti meni, Viktore, isto kaži ko će da bude, ajde, prva. Isto, Nemci. E sad ti Mikija pita. Njega. Ne, prvaci će biti Holanđani. Jebeno mater. Ne znam, i oni mamo, i oni su, ni jednu nisu izgubili. Ali ipak misliš da će Nemačka da pobedi? Ja mislim da će Nemci da im vrate taj što su ih dobili. Dobro, ne moramo da mislimo isto, u redu je. Ti to kažeš. Da, Nemci. Evo, tu smo. Tu si, živi, zdravi. Vidiš? Sad su ostali još, koliko je ostalo? 4 ekipa. Ostaje Nemci, Holandija, Španija i Uruguay. Igraju sad? Sutra igra Španija, Uruguay i... Da li... Ne. Nemačka... Da li Španija, da li... Ja ne znam. Španija, Urugvaj. Španija, Urugvaj i ovi. Ne.